uvek dobra, ponekad još bolja, tako nam i raste emisija. Dobra, bolja, pa još bolja, pa najbolja večeras. Zbog Slađana Miloševića, nadam se, na kraju sjajna. Slađana, dobro večer. Dobro večer. Malo pređašnji gost, gospodin Zoga Popac, Alan Ford, Aleksandar Žunić, reče da vas je sreo pre, kad je imao 18 godina, nećemo reći, ja smo to locirali pre 4 godine. Pre 4 godine, recimo da bi pobegao. Da li su obležali od vas ljudi, dakle, u strahu, eto, pojavila se Slađana Milošević, neko koji znači nešto i pojavom, i muzikom, i svojim životom? Istina je rekao. To je bilo pravilo da su ljudi onako se klonili, verovatno i zbog ove delinične zbog imidža, koji nisu imali običaj da vide baš na ulicama, a i zbog toga što sam ja verovatno predstavljala jednu vrstu žena na koju nisu do tada imali prilike da naiđu na nekoga ko zna šta hoće. Virđina, druga vrsta žene, tako je bio film, sjajni, Virđina, druga vrsta žene. Ne Niste znam, ne gledali, znam, niste bili ovde, da? Ne, nisam to gledala. Ali gledala sam kako se meni to dešavalo, upravo da sam čak imala neke faze u životu gde sam se osjećala u isto vreme obožavano i beskreno usamljeno, zato što se svi bojali od direktnog kontakta sa mnom, jer verovatno su mislili da će im se nešto strašno desiti. Da ih nećete možda ubosti tim? Pa verovatno, između ostalog. Ali ne znam odakle taj strah, ali sad su se ljudi navikli, verovatno, na slavne ljude, pa je to malo. A recite mi, jel to može biti, ovdje sam razgovarao, bilo je nekoliko zaista sjajnih žena, bila je jedna Miss International, dakle Miss Sveta, naša 75. godina, koja je rekla da je primetila da su se plašili muškarci i nje kao lepe žene. Je li to samo u toj ravni ili postoji nešto drugo? Pa ne, mislim da nije stvar samo u izgledu i u eventualnoj lepoti, ako se tako može reći u mom slučaju. Mislim da je više stvar u tome, upravo u onome kako sam ja nastupala i kako sam sebe predstavljala kao osobu, pošto nikad nisam dozvoljavala da portretišem sebe kao tipičnu ženu koja je inferiorna, koja je slaba, koja je treba muška zaštita, koja je bespomoćna, koja nema da promeni sijalicu. Ja sam sasvim drugi tip žena koji zna da popravlja auto, jako sam ovakva. Čekajte, niste valjda u tome belom popravili auto? Pa ne, ali dešavalo se da u čipkanim cipeljicama popravljam auto, da guram auto po velebitu i tako. Menjam sve. Moram šta da se vidim, to je pravo krzno. Da, Vanja, ovo je pravo krzno. Ja znam neke prave žene u svetu koje se bore protiv žena koje nose pravo krzno. Da, ja imam dosta ambivalentan stav što se tiče krzna. Ja nosim i pravo i veštačko. Ovo pravo krzno je meni jako lepo. Dobro, a šta je sa onim koji je nosio to pravo krzno pre vas, pravi vlasnik? Pravi vlasnik je bila Dušanka Ilisić iz Sava centra. Pa šta, nju su odrali ili... Čekajte, su nju odrali ili neku, ja ne znam koja je to životinja. To vas pitan. Ne, ovo je lisica i stvar je u tome što možda imam nekih atavističkih nagona, volim osjećaj krzna na telu. Znaš, kao što su neki pesinski ljudi i žene nosili nekad, ja volim taj osjećaj. Ali sa druge strane, da, osjećam žaljenje prema tim jadnim životinjicama, ali znaš, ja imam jednu paralelu koju bih mogla ovdje da upotrebim. Znaš, kada ubica, višestruki ubica, odjednom želi da postane savršeni hrišćanin i postane pop. Događa se. To ga ne pere od svih njegovih grehova i on i dalje ostaje ubica. Tako da mislim da je to čisto licemerstvo što sada planeta, posle toliko zla koju je načinila, ljudi na planeti, na njih mislim, koji su potpuno živjeli neskladu sa prirodom, uslovno rečeno opet, jer ja uvijek mislim da priroda ume sama sebe da izbalansira šta god mi činili, ali mislim da je to licemerstvo da sada štitimo neke male pacovčiće koji se veštački gaje, koji uopšte nisu u stvari. Sve te životinje koje se koriste za ove svrhe su veštački gaje. Znači opet su odvojene od svoje prirodne sredine. Da, ali oni su samo producirani za tako nešto. Ja mogu jedino da prihvatim kritike vegetarijanaca. Da. Jer oni su se odrekli mesa u svakom smislu, ali svih drugih ne. Mislim da nemaju pravo bilo što da kažu, ali možda su napori za očuvanje planete u redu, možda treba činiti nešto. Ali prvo zaštiti ljude, ali tako? Slažem. Ne. Ja imam, kao što sam rekla malo pre, ja sam napisala negde u svojim nekim posljednjim pisanijama, znaš da pišem knjigu, pričala sam ti, da će planeta da nas otrese sa sebe,
kao što je otresla dinosauruse i sve one nepotrebne vrste. Kao što pas otrese buve, no? Jeste, upravo tako, jer ako budemo mnogo štetili, ako budemo smetili, ako budemo remetili prirodan tok, to jest Boga, koji jeste priroda, priroda uličenja Boga, sredit će se planeta sama. Evo, počelo je mnogo da se trese, čini mi se. Nekako smo malo pre, dakle, vratili smo vas u neke godine, dakle, pre 4 godine, ili koje su metafora za neke godine i vreme koje prolazi, naravno. Je li vam žao ili krivo zbog nekih ljudi koji su možda došli posle vas, a vi ste im utrli put, koji sad imaju bazene, vile, skupa kola, a vas taksista neće da preveze zato što ste udaljeni samo nekoliko stotina metara od tržnog centra, kako se već zove? Blizu su, da. Nije mi žao što oni to imaju. Da. U redu, oni to imaju, verovatno su nekim svojim radom došli do toga, da. Ali na koji su način došli da mogu da rade, to je nepošteno, to je tačno. Krali su i još uvijek radu. Čekajte, morate mi objasniti, ovo već uopšteno ovako izgleda. Pa mislim da smo se razumeli. Dobro. Krali su nešto, dakle, kad je reč i o imidžu, o ponašanju, o načinu rada, o muzici. Tekstovi, ideje, sve vrste ideja. A čekajte, kažu da je malo stvari izmišljeno. Dakle, da ste i vi možda radili nešto što su drugi radili, pa ste primereno sredini ovdje doneli, možda prerano, možda se tako reći. Ja se savršeno slažem, ne postoji original, svaka muzika je sinteza nečega što je postao, svaka umetnost je sinteza već poznatih elemenata. I stvar jeste, sad sam se setila, neko je baš rekao da je najtalentovaniji u stvari onaj koji ume dobro da krade. To je rekao Bregović. Da. On je kazao da obožava cigane zato što cigani imaju tu sjajnu osobinu da uvek, on je upravo ovako rekao, ukradu ono što im se najviše sviđa pa lepo to kompiliraju. Danas to rade kompjuteri sjajno, ubace i se oni nađu vezu između delova koje već neko izmisli, je li tako? Da, on je ovo rekao neki filozof malo ozbiljniji od Bregovića. Ali i on je filozof. I on je to ponovio, evo i ja sam to ponovila. Ali šta sam tada kažem o tim ljudima o kojima smo ovde pričali? Znaš, mislim da je osnovni problem kod nas u Jugoslaviji u muzici, pogotovo upravo to što ne postoji originalnog stvaralaštva. Mi nikako ne shvatamo da je, pričam najviše o rock muzici, pričam o toj nekoj novo formiranoj, novo komponovanoj muzici, ne pričam normalno o našoj pravoj etničkoj muzici. Ljudi ne shvataju da je muzika vrlo lična stvar i da je umetnost lični izraz. U svakom slučaju se ne očekuje ni od slikara, ni od vajara da naslika kopiju nekog dela. Međutim, u muzici se to kod nas ne shvata. Ljudi jednostavno misle da treba tako da pokupe tuđe ideje, da saberu to sve u jedan skup i da to rade kao neki posao, kao da su službenici na nekom... I potpišu sebe, naravno. Da. Kao šalterski službenici. Ja slušam ove naše pevačice koji sad stvarno ima bezbroj. O kojoj vrsti muzike govorite sad? Mislim o ovoj jugoslovenskoj muzici. Ja ne vidim da postoji neka druga sem novokomponovana ili kako se već zove muzika. Ovo ostalo je sve sporedno, jel? Zato kažemo jugoslovenskoj. Da, da, da. To sada sinonim jugoslovenske muzike novokomponovane. Tako oni kažu da se zove jugoslovenska muzika. Da. I šta slušate i šta vam smeta? To uopšte nije jugoslovenska muzika. To je grčko, špansko, tursko. To je islamska muzika najviše. I šta vam smeta tu kada ih slušate? Smeta mi upravo taj nedostatak originalnosti, nedostatak ličnog izraza. To sam počela da pričam. One pričaju o njihovim aranžerima, o njihovim kompozitorima, o njihovim tekstopiscima. Čak jedna pevačica, sad sam gledala pre neki dan, izjavila kako peva neki tekst i sad je voditelj pita da li taj tekst ima veze sa vama, je li to vaša životna priča? Kaže, ne, ja nemam nikakve veze sa tim, ja sam otpevala to što mi je neko napisao. Je li to može tako? Ne, ja uopšte ne razumem to. Zašto bi neko pevao tuđi, zašto bi neko glumio ove tuđe reči? Ovo nije teatar, muzika je vrlo lična danas. To sam ponovila već nekoliko puta, ali hoću da kažem da... Ali vidim da ste se i uzbudili malo. Da, hoću da kažem da... Pa zašto? Zato što sam svoj život posvetila tražeći taj sobstveni izraz, tu svoju originalnost. I trudila sam se da bez obzira da li to ima nekih asocijacija, da li ima nekih veze sa nečim što je već neko drugi uradio, da ja dam uvek svoj pečat i da odem korak napred, ispred toga. Znači, sama stvaram svoju muziku, sama sam autor, sama sam aranžer, sama sam tekstopisac, producent i sve ostalo sad ne pričam, i izvođač normalno, čak i na svim instrumentima. Tako da... Koliko instrumenta? Nije ovaj simfonijski orkestr? Pa sad sam na...
sad sam na svojoj ploči svirala gitaru, bas, udarake, vokal, producirala, ranije sam svirala violinu i tako. Čekajte, ko vam je pevao? Pa ja sam. A to je jako, to je jako. To uvijek zaboravim. Moram još nešto, rekli ste malo pre, dakle, tekstopisce ste pomenuli, aranžere u Narodnoj muzici. Tu su sve vaše kolege od pre 20-25 godina, dakle, rockeri koji to rade. Pa možda se reći da su oni na neki način krivci za sve što se dogodilo? Vi ste krivci što ste im ponudili neki način u koji su ulazi, dakle, ovima koji su frontmeni, ali za njih rade ekipe koje su s vama počinjale nekako. Ja se slažem, Vanja, da to vrlo nekorektno sa njihove strane. Mislim da opravdanje, moje deca nisu imala šta da jedu pa sam morao ili morala, mislim da to ne važi. Deca su mogla da jedu ako su one zaposle u kancelariji. Meni nije smetalo da se u Americi zaposlim u kancelariji i da i dalje budem rock muzičar i da idem na institut i da studiram koleđ, ne bi li napredovala. Znači, ja sam ceo svoj život uložila u svoj napredak muzički. Sa jednu malu opasku, nemate deca? Nemam. Ali možete da se stavite u tu situaciju, dakle? Nemam decu, imam porodicu. Ali vidite, imam porodicu koju isto tako pomažem kao da imam decu. A zamislite kad vam deca graknu, hoću patike. A pritom su dve marke plate i dete ne pita, tate se zaradio, nisi zaradio. To je isto kao opravdavati kriminal. Po meni ne postoji opravdanje za nešto što je nemoralno, za nešto što je neetički. Da. Nešto što podriva neke osnovne principe, ljudski principe pre svega. Ja mislim da je nekorektno lagati, ne postoji opravdanje za to. Taj hleb nije pravi hleb. Recimo, sad je došao u Beograd ponovo Milić Vukašinović. Dakle, doktor za rock'n'roll nekada, čovjek koji je možda prvi iz rock sveta napravio velike hitove za Hanku Paldum, je li tako? Da. Sad opet ulazi u rock projekte. Kako ti, kako se to zove, preći ovamo, nisu travestiti, kovertiti, kako se to zove? Ne znam šta on sada radi, nisam upoznata sa njim radom. Koliko se sećam, on je uglavnom radio folk. Da. Uopšte, iz Bosne potekla ideja o novokomponovanoj muzici. I to od rockera opet bolje? Od rockera, počeo od Zdravka Čolića, preko Bregovića, preko Milića i ne znam, Crvenih jabuka, svega i svačega se. Pa tadašnji rock'n'roll, dakle ono što smo mi smatrali rock'n'rollom ili pastirskim rock'n'rollom, to je današnja... Kako vam ako Beograđanki znači, kako se urezivao neki kod, taj izraz pastirski rock'n'roll? Jeste si ježili? Pa da, vidi posto. To sam teo da kažem. Ne, ja moram nešto da kažem, napravim malu digresiju. Ova frizura je specijalna za vašeg ili tvog tatu, više ne znam da li smo na ti ili na vi. Za mog tatu? Jeste. Ja sam kazao, dakle, verovatno su mnogi u ovim kućama doživljavali vas na taj način. Sećam se jednog, to je bilo neko Beogradsko popodne, ili tako se zvala emisija, pojavili ste se u nekoj haljini koja je ličila na šlafrok ili šlafrok, kako se to kaže, imali ste one krpice kao imitacije ovih... Kao ste da je pa pilotni, jel? Možda, da. Kad sam vam kazao, dakle, kako reagovao moj otac, ko je ovo opuštio na televiziju? Rekli ste mi, pripremit ću frizuru koja će se garantovno svidjeti tvome tati. Specijalno za tati se u ova kamera ovdje snimati tati. A recite mi, ste doživjeli takve stvari da vam ljudi na ulici kažu dobro, pobogu, vi juče na televiziji, onako. Kako ste nositi taj teret? Dosta dobro, zato što... Opet, za mene je to bila neophodnost da pokažem svim svojim moćima, sredstvima, mogućnostima, izrazima, simbolima koje postoje, koje mogu da smislim svoje neslaganje sa postojećim. Znači, imidž takozvani, kosa, frizura, šminka, garderoba, sve je to bilo sa jednim jedinim ciljem da se... Majka priroda? Pa, majka priroda je bila vrlo, ja bih rekla, konzervativna što se mog izgleda tiče. Pa, ne bih rekla. Samo što sam ja od toga učinila nešto sasvim drugo. Znači, svako može to da učini ako želi. Da, ja mislim da je to tako, ali kažem opet, to je bila moja namera da objasnim i da pokažem svoje neslaganje. Lansirala sam neku vrstu antiestetike i dan danas se toga držim i dan danas ne volim klasične modne trendove i dan danas se držim nekog off puta nekog. Znači, mogla da bude stil slađena? Ali mora i duša se složiti sa tim, je li tako? U svakom slučaju. Vi ste bili inspiracijama, ja od kod nas je bio, to je s ovoj emisiji gost, gospodin Vladimir Labat, vajar, čuo ste bili inspiracije, ne, čuo sam i siguran sam slikarima, muzičarima, mnogima. Kako to čoveku to godi, znam da godi naravno, ali zavide li vam zbog toga drugi?
Ili ne znaju, jer oni ostaju u ovom svetu muzike. Vi ste ipak nešto malo više od toga. Znam kako razmišljati i o čemu se razmišljati. Ja ne razmišljam mnogo o ljudima pored mene, osim onih koji sam jako bliski, čije mišljenje izuzetno cenim i s kojima sam otvorena u svakom smislu. Ali šta misle ljudi van moje kuće, van mog kruga, o tome ne razmišljam zato što to ne mogu ni da znam. I u principu su to mišljenja bazirana na vrlo površnim informacijama koje nikad ne mogu da budu pravilna. I vrlo često ljudi, kod ljudi kao ja koji su idealizovali ili idealizuju još uvek i dalje imitiraju. Da, da, pomalo. Uvek ponekad imitiraju. Da, da, uvek ponekad. Problem je tome što formiraju mišljenja na osnovu toga, kažem, ali oni koji vas idealizuju opet projektuju u vas ono što bi oni želeli da budete. Kao i kod voljene osobe, kada čovjek je u zabludi da voli osobu onako kako ona jeste, u stvari on voli projekciju svojih nekih želja. Čak i onda kad mu ona dokazuje da nije onako, on kaže da to je se omaklo. Tačno, tačno. To je u ljubavi, to su problemi sa ljubavi. Bilo bi pravo što... Recite, recite. Ne, htela sam da kažem da sam... Uvijek sam izbjegavala da upoznam obožavaoce lično. Zašto? Bilo je jako mnogo, još uvijek ih ima, vernih, još uvijek ima tih vernih, 20 godina. Vernih obožavaca koji pišu... 4 godine, rekli smo, to je metafora za po 5 godina. A jel? 4, da. Dobro, to su neke estradne godine, kao pseće 7, jel? Htela sam da kažem, ima ljudi koji mi dan danas iz Ljubljane pišu, javljaju se telefonom, iz Zagreba, iz raznih krajeva, verovali li ne, iz Makedonije, iz stare Jugoslavije, jedina Jugoslavija koju sam ja poznavala, da se nisam sad vratila u Jugoslaviju. To su ljudi s kojima ja nikad nisam ostvarila bliži kontakt, zato što nisam htjela da raspršim njihove iluzije. Oni su možda pronašli nešto u meni što je za njih bila neka svetlost, neka ideja vodilja. Nešto što je njima bilo potrebno kao neki dodatak njihovom životu ili njihovoj viziji sveta. Ja nisam željela da to rušim. Da li možda ja to stvarno imam u sebi, to je sad drugo pitanje. Ne želim da budem neskromna. Razgovarat ćete jednog dana gore, kad budemo ravnopravni. Bili ste u Kini skoro, bilo je pravo što da vas ne pitam malo o tome, dakle, impresije te. Baš mi interesuje kako bi vam stojale ovakve oči. Da, jako mi lepo stoje. A sa tom frizurom? Ne verujem. Nećete pokušati, dobro. Ne. Šta ste u Kini radili? Bili ste maltino vreme kada je bila i državna delegacija, ili tako? Da, da. Jeste pomagali državu? Vi ste bili kao prethodnica. Znate kako je nekad bilo? Kaže, ispred naših drugova uvek idu drugovi za obezbeđenje. Jeste više da napravite teren zvaničnim delegacijama? Ne, nikako. Nemojte samo reći da ćete Kinezima rock'n'roll pokušati naš svoj. Ne, ja neću pokušati. Ima jedna činjenica koja, nažalost, nije poznata jer sam ja odmah posle svojih gostovanja u Kini otišla za Ameriku. Ja sam već dva puta, ovo je treći put da sam bila u Kini, već dva puta sam gostovala u Kini i imam poču koja je izašla u Kini. Naši ljudi koji u Kini žive su me vidjeli nekoliko godina na kineskoj televiziji. A na kojem jeziku, izvinite? I na kineskom i na engleskom. Znači imamo Jadranku Stojaković u Japanu koja je prodala milionske tiraže, kaže to prodavajući pesmu samo uz gitaru, čak i našu narodnu muziku. Sad imamo na kineskom, pa svet je naš, slažem. Jel možete nešto da mi kažete na kineskom? Zaboravila sam dosta. Imate neki stik svoj. Ne, zaboravila sam dosta toga, ali sad imam nameru ponovo da učim kineski. Zašto? Dobro smo se naveli na taj razgovor, zato što čak i prevod ovog spota koji sam snimila u Kini, zato sam je bila snimila sam spot koji se zove Harmonija, prevod će biti na kineskom jeziku. I verovatno, ja se nadam, ne smijem ništa da tvrdim, izdati drugu ploču sada u Kini. Postoje pauze od 9 godina, 8 godina. A koja je to vrsta muzike? Kinezi su, moram da kažem... Jeste malo prilagođavali njima ili... Ne. Kinezi su izgleda prevazišli nas, pošto su nas izgleda svi prevazišli, jer Nemojte tako. Jeste, ja mislim da smo stvarno svi prevazišli na moju veliku tugu. Mi smo bili jako, jako napredni u svakoj vrsti muzike i čak i nauke i svega drugoga, ali dobro, desilo se i dešava se to što se dešava sa nama, možda ćemo se ponovo povratiti, ali treba će vremena. Ali Kinezi su otvorili nekoliko muzičkih kanala, oni imaju neku vrstu njihovog MTV-a koji se zove Channel V, kanal V, koji iz Hong Konga ide i koji pokriva bukvalno celu Aziju, od Japana do dole i čak ide do Arabskih Emirata.
Oni slušaju svu svetsku muziku, uglavnom su usmereni ka američkom tržištu, imaju američke top liste, a njihova muzika je normalno po ugledu na američku muziku, vrlo dobro producirana, spotovi su savršeni i oni su već daleko otišli. Kako se bar kaže laku noć na kineskom? Ne, na srpsku ću reći. Ne bih želela, kineski je jako težak za izgovor. Šta to znači? Šta se mora čovjek da upotrebi? To su to nepčani? Ne znam tačno, ali samo znam da su mi objašnjavali da recimo jedna ista reč koja se sastoji recimo od dva sloga može da ima i pet i više značenja. U zavisnosti od toga kako se intonira. Kako padne ona limenka, kažu tako daju deci imena. Bace ni stepenice pa ga cing čung cing. Onda se tako slađano u svakom slučaju. Hvala što ste bili gost u emisiji Uvek ponekad. I ja se nadam su i gledalci uživali uz Aleksandra Dunića i Slađanu Milošević. Posebno volim kad se Slađana smeje, naravno. Pošto gledalci, svaku noć prijatno, bila emisija Uvek ponekad. Uvek dobra, ponekad još bolje večeras. Ako je Slađana tu, bar je bila slatka, ako ništa drugo. Još jednom laku noću.